Program obuke na radnom mestu do sada je pohađalo više od 50 mladih. Meru iz programa Znanjem do posla prepoznao je i grad Pirot, te se realizuje i kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja, a sve u saradnji sa kompanijama. Prošle godine je u 9 firmi obuku realizovalo 15 kandidata, a 9 je zaposleno posle ovog programa, kažu iz ZIP centra. Novi poziv što se tiče lokalne mere za zapošljavanje očekujemo u narednom periodu, ali svakako mogu da nam se jave jer je otvoren i dalje poziv za poslodavcu u okviru projekta Znanjem do posla koji se sprovodi na vrlo sličan, da kažem gotovo identičan način, tako da bih ja stvarno iskoristila da pozovem poslodavce sve koji planiraju, imaju potrebu za novim upošljavanjem, ali i žele da edukuju dodatno postojeću radnu snagu, da li zbog kupovine novih mašina ili potrebe za promenom radnog mesta, da nam se jave zato što imamo na raspolaganju finansijska sredstva i tehničku podršku da im pomognemo na tom putu. Na putu digitalizacije poslovanja podrška kompanijama kroz projekat u sklopu programa EUPRO Plus koji se realizuje u Pirotu i Majdanpeku. Podršku je dobilo 25 firmi, od kojih je 15 iz Pirota. 5 su dobile mentorsku podršku u izradi strategije poslovanja i na osnovu preporuke mentora mi njima nabavljamo digitalna rešenja u vrednosti od 2.500 dolara po kompaniji. Digitalna rešenja se odnose i na kupovinu opreme i na izradu sajtova, e-prodavnica, šta god je bilo potrebno kompanijama. 10 kompanije su dobile mentorsku podršku za bolje pozicioniranje na e-tržištu. I oni su dobili neki sadržaj, da li su to bile profesionalne fotografije ili otvorene društvene mreže ili unapređenje nekih postojećih sajtova. Podrška je bila potpuno individualna od firme do firme. Ovaj projekat traje do februara. U osvrtu na 2022. godinu iz ZIP i Startup centra kao najznačajnije ističu i otvaranje IT trening centra koji je namenjen edukacijama mladih u oblasti IT sektora.